Nekoliko opozicionih stranaka u Zaječaru organizovale su još jedan protest koji je, kao i prethodni, počeo okupljanjem na trgu Nikole Pašića nešto posle 20 časova, a nakon protestne šetnje završen ispred zgrade gradske uprave govorom pojedinih političkih lidera. Protestujemo zbog opšte katastrofalnog stanja u celoj državi, naročito u Zaječaru i Timočkoj krajini. Oni su krivi za ovo stanje. Ovim našim protestima takođe podržavamo sve slobodne ljude koji poslednjih meseci šetaju ulicama Srbije i iskazuju bunt protiv ovog nakaradnog i bolesnog sistema. Peti protestni skup slobodnih građana u Zaječaru podržali su, pored ostalih, i predstavnici opozicije u Republičkom parlamentu, lider pokreta Ekološki ustanak Aleksandar Jovanović Ćuta i Miroslav Aleksić, potpredsednik Narodne stranke. Bićemo i u Zaječaru, i u Leskovcu, i u Kragujevcu, u svakom gradu u Srbiji, da pružimo podršku svakom čoveku u borbi protiv ludila u kome živimo, u borbi za Srbiju bez nasilja, za Srbiju u kojoj će svako dete i svaki građanin naše zemlje biti bezbedan. Ja vas pozivam da istrajete u ovoj borbi, da ohrabrite sve druge da izađu i da se bore za svoju Srbiju, za svoju budućnost i za svoju decu. Ja ću biti tu sa vama svuda, dok poslednji čovjek bude bio na ulici, bit ćemo tu, a bit će nas sve više, jer ovi koji razaraju Srbiju odlaze, a doći će neko bolje vreme i ja vam garantujem to. Zaječarce su i na ovom protestu podržali Borani, Knjaževčani i ostali Timočani, koji su u petak uveče šetali centralnim zaječarskim ulicama zajedno sa predsednikom pokreta Ekološki ustanak Aleksandrom Jovanovićem Ćutom i potpredsednikom Narodne stranke Miroslavom Aleksićem. Kao i na prethodnim skupovima, zatraženo je hitno raspisivanje vanrednih lokalnih izbora za gradsku skupštinu i mesne zajednice, kao i ostavke svih gradskih funkcionera i poništenje svih štetnih ugovora.